Onoga neće treba podigati. Kojeg? Ono prvo kamo. Ma otkud znam. Sad američki špijun. Ko zna za koga radi? Google to sve prodaje informacije, a ti ih serviraš. Neka. Beograd na vodi. Ti si špijun. Za Amerikance radi. Ovoga slika jebe, da se ne uplaši televizija od njega dan glavu. Dođi ću te da me snimaš. Rođu? Jebem gulsurlu. To direktno sad daješ ti informacije. Sad rekao, ja ti se više pojavio. Izvadi želudac i prvo. Daj makar Razbili smo ih. Zavrlo su pobedili. Oni s takvom igrom, oni da kod nas ne dolaze subotu. Od 5 komada im ne gine s takvom igrom. Koliko mi primio od ovih? Od ovih? Dali bi im jedu 4-5 komada. Ovi nemaju centarfora, nemaju igrače koji može da gol. Možda pečene jagnjak 4-5, ali ovo ne znam baš. Pa onaj naš Nikolić, onaj što su Partizan, što će petom daje golove, ovi ne mogu dati. Znaš što vredi Zvezdi Radonjić? Ostali. Mogli smo im 3 dati lagano. Pa jebi ga. Radonjić što vredi, ostalo sve prostor. Ništa ti igra. Ja sličaj će mi prim 2-3, ali A i Rusi su takvi dobri. pa i oni su baš... Zato će nas tamo raskudati. Pa mi možemo s njima, s tim takvim timovima mi možemo da igramo. Aj malo i jaka basnine, jaka, On je glavni, Rođo. Evo čekaj da ti pokažem kako s njima. Majmuna jedan. Nisu pinčetu poneli, Rođo. Izvini. Pincetu? Ne treba ti pincetu nego bager. Gdje ti katano baci? Evo. Glavni za održavanje. Beograd na vodi. Sve pokači po YouTube-u, ceo. Ja god otvorim tamo. Da. Kuda je on, evo me YouTube? Kredi da zna. Ne, mi stavimo. Ojeg, ovo treba da produžimo. Ti se medvedio večer još samo doručak. Večer. A? Ima lepo se ili ti šta. Evo nam se izgleda. Dođe račun, A i on ima fanboj. Svi me kupi. Ali svi me kupi. Baš te briga kad odeš gore po cifra u Radnju. Gore. Da. Ja i ti Na? moram ići gore.